Vreme će pokazati kod koga je Nenadovo srce. Teodora Delić požalila se na količinu pažnje koju dobija od Nenada Macanovića bebice, a Jovana Tomić Matora skrenula je pažnju na to u kom smeru to može da ide. Bebica me je 15 puta od jutra spitao šta ću da jedem, rekla je Teodora. Prijato tebi, na kraju ćeš se ti zaljubiti, mene je Anita kupila jer je bila pažljiva, kazala je Matora. Nikako ne stojimo jedno drugom. On je pažljiv prema meni, ja prema njemu, ali to nije ljubav, rekla je Teodora. Mislim da će se on vratiti Miljani. Te takve ljubavi se na kraju uvijek obnove, istakla je Matora. A vi, ako vas zanima više ovakvog sadržaja, molim vas pretplatite se na moj kanal.